dođi ovamo, dođi ovamo, mislim da imam trač. Na žurci, ono je sinoć. Ja mislim da su se ovo dvoje smuvali. Ana i Vlada smuvali su sigurno, pazi. A ona ima muža, znači, nevera. Šta će podradim? Definitivno. Ja je znam od osnovne, znaš, u 2006. kada je izašla Verna do kolena od Dane Nikolić, ona tu pesmu ne shvata kao samo reči pesme, shvata je kao koncept. I tu su pesmu pustili sinoć i ona odma ode do Vlade, znači Verna do kolena i ona kao namig, namig. Definitivno. Pravilo, šta ćemo, prezovemo muža, rasturamo brak, idemo.